najnoviju verziju Messengera, Facebooka, Instagrama, bla bla, a već za vas, bla. I dobar dan, dobrodošli u još jednu epizodu Sve za Android. U današnjem klipu pričat ću vam o Google Play servisima. Šta je Google Play Services, to je servisi? To je aplikacija koju obično možete naći u upravljanju aplikacijama, to jest u Manage Apps. I šta vi obično radite, vi uzmete tu aplikaciju, vidite, aha, ona sadrži nekoliko stotina megabajta i uzmete i obrišite. Da, pretpostavljam da je tako. Pa ta aplikacija je jedna od potrebnih aplikacija u vašem sistemu. Šta je stvari ta aplikacija, to je Google Play Services? To je aplikacija koja sarađuje znači, sa Google Playem, Google Play Store, i preko Google Play Store-a znači, uzima podatke da je neka aplikacija, naprimjer poput Facebooka ili Instagrama, da treba da se update-uje. I znači Google Play Store kaže Google Play servisu, aha, ta aplikacija treba se update-uje i Google Play servis u stvari maltene update-uje vaše aplikacije. Da nema Google Play servisa ne biste mogli da update-ujete vaše aplikacije. Što znači da ne biste imali najnoviju verziju Messengera, Instagrama, Whatsappa, Vibera i tako dalje. Tako da nemojte brisati Google Play Services, već ih ostavite tu i koliko god da mnogo zauzimaju, verujte mi, zauzimaju to sa razlogom. Tako da nadam se da ste nešto naučili i vidimo se u nekom sljedećem klipu. I hvala svima što ste gledali ovaj video, ako želite da naučite nešto više o Android telefonima, obavezno kliknite na subscribe dugme ovdje.